Kolegijum je otvoren prozivkom. Piši, Veki. Kolegijum je otvoren prozivkom. Hranislav. Kod Bogića. Piši. Sa današnjim datumom odsutni Hranislav zbog posete višem savjetniku za kulturu opštine. Po zakonu o radu mimo kanala, član J7, veliko slovo J. Ta je tu J7. Jelenko 7. I sedma naredba, Jelenko 7. Ima da od navedenog organa donese otvoreno opravdanje. Nije otvoreno, overeno. Izbaci to otvoreno. Overeno opravdanje sa razlogom posete, a opravdanje će se naknadno razmotriti da li je opravdano. Nastavljam sa prozivanjem. Tačka. Genije. Pa prošli put ste ga kaznili sa mjesec dana nedolaska na kolegiju. Piši. Današnjim kolegijumom se poništavaju sve odluke sa prethodnog, te se odsustvo genija smatra neopravdanim. Po članu JD 253. Šta je to JD? To je Jelenko Drpić. Zato i D veliko slovo. Vrati pa D veliko slovo. Dobro. Genije se kažnjava sa 100 puta po 10% od plate. Ne, nema ništa. I da vrati 200 kutija sardina koje je dobio na ime prošlogodišnje plate iz kompenzacije. Zatim, mora da razvrstava poštu po 7 kategorija na ime kazne i da sva dokumenta mimo kanala, počeći od današnjeg datuma, ostavlja u fascikle sa posebnim napomenama. Izuzetno važno naređenje. Urgent. Piši, urgent. Urgent. Dve tačke, velikim slovima. Važne vesti. Tekstove koji se čitaju u kanalu mimo, u okviru dnevnika, imaju se odlagati isključivo u plavim fasciklama. Plavi. Plavu fasciklu sa tekstom današnjeg dnevnika kanala mimo prilažem kao uzorak, kao korpus delikti. Kako se piše korpus delikti? Možda bolje da ne pišeš to korpus. Dobar dan. Izvinjavam se što kasnim. Dobar dan. Ćao, genije. Kolegijum je završen. Zdravo, zdravo, zdravo. Već gotovo. Zdravo. Doviđenja. Da? Halo, kanal mimo, izvolite, dobar dan. Halo? Ćao, mama! Ćao, ne čujem te dobro, glasni... Da? Da, da, tu je negde. Jeste, jeste, evo, sad ću da ti pročitam. Evo, molimo vas da donosiocu... Ma nije to, ja ne mogu da nađem. Evo, mama, sad čekaj, molim te. Molim da nije to. Jeste, tu je. Tačno, 6 žumanaca za testo i još 6 za fil. Jest. Imam vremena, mama, doneću ti jaja, imam vremena. Jeste. Pa ne mogu sad. Dobro, mada meni se danas jede rozen torta, mama, ako bi... Dobro, može i jastuk torta, ali samo bez panaća, molim te. Jeste, evo, donosim ti jaja odmah. Evo, dolazim. Zdravo, mama, zdravo. Ili mogu i ja na tortu, genijalno? Možeš, Samo, znaš šta, ali tek sutra. Zato što se danas testo mesi, a sutra se seče na tanke listiće. Ja umem da pravim samo palačinke. Znaš šta, imam jednu molbu. Ako možeš, pošto moram mami da odnesem sada jaja, da ti razvrstaš poštu, a ja ću, brzo ću ja da dođem. Ma nemoj, a šta ću ja da dobijem za to? Pa, dobit ćeš, lepo danas izgledaš. Ajde, žurim. Ćao, vidim, ja zaboravio sam fasciklu. Vidimo se sutra, odnosno vidimo se za 15 minuta. Da, leži. Ne, ne pomeri se.
Da, znači prazna glava, dobro. Šta prazna glava? Slušaj. Hranislave, ako ti ne možeš sam da pošalje predsjednikova kola po tvoju ženu. Psst. Slušaj, dobro, znači kad vibrira. A ne, treba da struji. Dobro, ostani na vezi. Kome ovo se okreće? Šta je bravo? Ispavi me iz ruku, otkud znaš? Šta, da mogu da ustanem? Ne, lezi, ma ne, ne kažem tebi. Ne kažem tebi. Slušam. Slušam. Dobro. Dobro. Reći ću mu. Zaljubljen sam u preciznost moje žene. Jedislav je nasledio njenu preciznost, a moju senzibilnost. Šta kaže, nešto ozbiljno? Kome, Jedislav bi sutra mogao da se kandiduje za poslanika, ali tamo je čitava birokratija. Jeli, kome, šta misliš, da li bi Jedislav mogao da upiše arhitekturu? Nema problema, nek dođe u ponedeljak po indeks, imam jednu staru prijateljicu u sekretarijatu. To cenim kad ljudi nemaju predrasuda o godinama. Dobro, je nešto ozbiljno? Neko, kume, što ti ne sedneš? Hrano? Ako je stvar ozbiljna, molim te da mi to odmah kažeš. Ti znaš, ja umem da se suočim sa istinom. Ako treba, ja umem i da utičem na istinu. Ako treba, Jelenko će dobiti sve što treba. Pa, stvar je vrlo delikatna. Prvo, pozdravlja te moja žena. Molim te, reci mi, šta kaže, hoće li ovaj moj sedmi brak da funkcioniše? Ruku na srcu, u posljednje vrijeme sam počeo malo da trubim, da omanjujem. Pa, fiziološki je sve u redu, ali ti je kancer... Kakav kancer? Nemoj bre kancer, kakav kancer? Ma ne, ali ti je kancelarija veoma sumnjiva. Šta to znači? Pa, to znači da si svakim svojim boravkom ovde u kancelariji izložen laganim opadanjem... Kose? Ne, spolne sposobnosti za 0,27%. Godišnje? Ma ne, nema. To su podzemne vode. Kume, ti znaš koliko tebi znači moje venčanje. Kume, li bi mogao da mi pozdravi mi šlovu za svadbeni poklon? Pa vratit ću ti pare, evo, čim mi daš od prvog prodatog šlepera. Kume, za svadbeni poklon primam jedan šleper balsama džabe i onda smo kvit. I ti samo pare. Pa, kume, mnogo me nerviraš, kume. Pa, ti znaš da ja moram da se brinem za repromaterijal, za ambalažu, za distribuciju, pa valjda im moj posao nešto košta, majko. A sam si rekao da je od svake tvoje hiljadarke imam 10%. Dinara, ne deviza. Ne podnosim devizne prekršaje. Dobro, daj mi dinara, ja ću na pijaci kupiti devize. Pijaca? Sti normal. Kakva pijaca? Nemoj da mi pominješ pijacu. Ovi moji dileri iz pijace mi odmah jave koliko i ko menja, razumeš? A kad bi ja bio onakav kakav nisam i kakav bi trebao da bude pola palanke bi bilo u zatvoru, razumeš? A pošto ja nisam onakav kakav nisam, ja se samo delikatno koristim informacijama, kapiraš? I jedva čekam, kume, da se okumimo. Stvarno si lav. Jel, bogatim, nešto mi pade na pamet ove podzemne vode, kažeš, a? To je struji, kažeš, a? Struji. Pa slušaj, što mi ne bismo izbušili jedan arterski bunar, a? Pa da crpimo tu zdravu vodu, mislim, pa da flaširamo, da pravimo biznis, to je velika lovača. Ti vrlo dobro znaš koliko svet luduje za zdravom i pijaćom vodom. Da, svaka voda je sama po sebi zdrava, ali ove podzemne vode su negativne, ili to? Da. Strujanje, kruženje, voda izaziva elektricitet koji utiče... Eto, sam ti rekao. Ali radi, majku, vidi kako radi. E, da se poverim, ja mogu, a? Da znaš da mi je bolje? Za početak ćemo ovako. Prihvati ovu fotelju, tamo prema prozor. Fotelj ide ovamo. Da, ovamo. Što to smrdi? Pa naravno da smrdi. Kad je ovo poljski klozet macin. Valjda studijski. A šta studijski, poljski nije važno. Gdje nije trebao da promeni pesak ovde? Gdje je nije? Pa nije tu, a ja moram da sređujem umjesto njega vašu poštu koja ovdje stoji već 2 godine. Sređuje poštu. Lepo mu kažem da promeni pesak maci. Pa što da menja pesak kad nema mačke? Kako nema mačke? Maca je ovdje u studiju, vidim, detektovao sam. Evo, ovo je od prekjuče, ovo je od juče, ovo je od danas. Jeste, od danas, ovo.
i lepo mu kaže da promeni pesak, ne menja pesak. A ovde vlada gvozdena disciplina. Evo, u radnom naređenju piše lepo. Posle svakog kolegijuma promeniti pesak maci. Jo, šefe, vi ste baš šašavi, a meni se to dopada. Ko je šašav? Ja sam šašav, jel? Daj ovo. Je li ovo na mene adresovano bilo? Je li tako? Vidi šta tu piše. Posetite naše robne kuće. Da. Mene, Jelenka, zovu u Beograd da posetim njihove robne kuće da im dignem nivo. Proveri koliko je u Srbiji Jelenaka dobilo ovaj dopis. Niko. Samo ja. Jedan je Jelenko. I ja sam šašav, jel? Ma to, ja sam to onako rekla zato što u bivšem komšiluku svi pričaju da ste šašav. Bivši komšiluk priča da sam ja šašav, to si rekla. Da. E, uzmi jedan od bilo koji koverat, bilo koji. E, može, može taj crveni, može. E, pazi, pročitaj šta piše u pismu da bi mogla da ispričaš mom bivšem komšiluku koji kaže da sam ja šašav. Prepričaj šta piše u pismu i da vidi komšilu kakav ugled Jelenko Drpić ima u Jugoslaviji i u svetu. Šefe, da vidiš, čekaj, nisam ja šašav zato što sam prodao stan u Karađorđevoj 106 pa uložio novac u kanal Mimo. Ja sam pametan. Jelenko Drpić je zmija inteligentna. Otvori, pročitaj. Ovde piše Jelenko Drkić. Drkić, greška, štamparska greška. Otvori pismo. Dobro. Otvori kover. Šta da radi ova fotelja? Ova fotelja da se stavi na sto. On je najsigurniji. A ti bi mogao za vreme radnog vremena da sediš ovde na stolu. A čekaj, sad je pauza za ručak. A dobro, nema veze, sedi samo 5 minuta, osjećaćeš se preporođen. Čekaj, dobro, čekaj, daj mi ruku. Ajde, sedi. Sedi kume. Znaš ti, tako? Ovo je zgodno, bogati, pa ovde bi ja mogao da držim kolegima, oni dole i ja ovde gore. Genije, kad idu vesti piški mi se? Dođe šef. Pa kad dolazi? Jeli, gde ovaj, onaj, Geni, ovaj, nije ovaj bre, kako se zove? Hranislav je kod Bogića, kod Bogića. Pa kako može da ode kod, pa ko će da režira dnevnik? Evo ja ću da režiram, a? Ti znaš da režiraš dnevnik, zato treba feeling, osjećanje. Ti šefe, kad idu vesti? Vi ste meni rekli da ja vodim tačnu programsku šemu, kad? Vesti idu kada ja, Jelenko Drpić, kažem sada idu vesti. Sada? Ne sad, sad kad ja budem rekao sada idu vesti. Genije, ti ćeš da snimaš, to je u redu. Ja režiram. Dobro. A ti, Veki, čitaš dnevnik. Ma ne mogu ja da čitam, pa ja nikad to ranije nisam Ma radila. Ma nima, šta imaš da znaš? Važno je da znaš da je ovo plava fasciklu koja se nalazi tekst dnevnika. Znači, samo otvoriš ovu fasciklu, čitaš šta piše i gledaš u publiku. Ma kakvu publiku? Pa kamera, to ti je publika. Samo gledaš u publiku pravo i povremeno nasmešiš se šarmanto. Ajde, uzmi. Kada ja kažem sad, onda počinje. Važi? Dobro, kamera je spremna. Sedi, sedi, počinje. Malo levo, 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 levo. Još. Desno, tvoje desno, da. Dobro. Au. Au. Ove podzemne vode se me načisto sjemele. E, hranu, uključi malo ovu televiziju, se povratim. Koliko je sati? Pola četiri. Pa ja sam zakasnio na popodnevni dnevnik, a ja ga režiram. Daljinac, čekaj. Kume, uključi, molim te. Šta je bilo? Pa gde je Jelenko? Pa da nije mrtava. Na mene više brine što sam mu dozvolio da se rodi uopšte. Pa šta čeka što ne počne? Čekaj. Pa ne. Dobar dan, dragi gledalci i vredni žitelji. Dobro je kofu gurica. Pa što? Znaš da mi prijaviš? Imam izrazitu čast da vodim. Kakva slika, pa rez tu, rez! Ovo 100% režira Jelenko. Pa znači da nije mrtava. Ovo su, a vi gledate Mimo kanal. Prva vest glasi. Juče ujutro
Sedmogodišnja devojčica, igrajući se, zapazila je neobičan sjaj u našem potočiću. Saglase, zavukla ruku u bistru vodu i gle, iz potoka koji se u naš grad sliva sa obližnjeg Rudašca i za kojeg sunce tako romantično zalazi, izvadile grumenčić zlata. Jedan, pa još jedan i još jedan. Kako je devojčica bila lepo vaspitana i plemenita, zlato je pokazala tati, a on je shvatio da je stara legenda o zlatnom brdašcetu kraj našeg grada istinita. Popeo se na brdo koje je zaštitnički natkriljio naš gradić i pronašao zlatni rudnik. Idemo, vraćaj, kako gde idemo, na lice mesta. No vidiš da me vata zlatna gradnica, brzo. Idemo kod predsjednika opštine. Šta ćemo kod predsjednika opštine? Ima 100% pilka. Da, ali treba će nam onda tri. Ma slušaj, doneću mašinu za bušenje metroa, razumeš? Ima da sravnimo brdo sa zemljom. Srušite brdo! Druga vest je, jedan dan pre nego što će se ova torta služiti, umesiti testo na sledeći način. U kazanče za sneg staviti 6 žumanaca, 7 kašika šećera, dobro mutiti, zatim dodati sneg od 6 belanac, 4 kašike brašna i peći u četvrtastom podmazanom kalupu. Pečeno testo ostaviti da se ohladi i tek sutradan ga seći na tanke listove. Tako isečeno testo, zatim... Dragi gledalci, oprostite na smetnjama. Upravo mi iz režije javljaju da je došlo do promene u naponu i molim vas za malo strpljenja. Kako ti to gade? Pa to je bilo u toj plavoj fascikli. To su magni recepti! Ne javlja se. Ja ubiće me. Kako sam mogao da joj ne odnesem recepti? E, genije, mogu da ti pročitam pismo koje sam napisala Jelenku? Molim te. Zini, nisam koncentrisan, mama mi se ne javlja već satima. Sigurno ljuta na mene što joj nisam ovde, o recept. Ma molim te, genije, moram da pročitam. Služi, genije. Dragi šefe, po prvi put vodeći vesti, ja sam zamenila vašu sa fasciklom genijeve mame. Ali verujte, nije bilo namerno. Kaznite me, zaslužila sam, ali slučajno. Ako vam to nešto znači, spremna sam da pred kamerama, mimo i svih drugih kanala, priznam svoju krivicu, a ako ne, bojim se da ću morati da uradim neku užasnu glupost. Ovo može da bude i oproštino pismo kojim perem ljagu sa vašeg imena. Kako ti se dopada, a? Ne javlja se. Ubiće me. Ona ovoliko nikad nije odsustvala od kuće. Joj. Gde je Jelenko? Da ga surduknem u rudnik na 20 godina. Jao, predsjednik opštine. Drži ovo. Pogledaj mi žuljeve od pijuka. Oj, skandal! Skandal! Pogledajte, predsjednikove žuljeve. Mada Bogi, ti kao moj viši savjetnik za kulturu i informisanje, morao si da sprečiš ovu dezinformaciju. Jao, gospodin predsjednik. Šta je? Pa ja tik sad vidim kako vam prija moj balzam, pa glava vam je prosto sinula. Gospodin predsjedniče, milo mi je da ste vi bili na licu mesta. Da. Je li mala, ko ti dadove vesti? Pa čeka, Bogi, bile su dve plave fascikle. Jedna je bila Jelenkova. Da, a druga je bila moja, mislim, u stvari mamina. Njeni recepti, znate, i pismene vežbe njenih đaka. Ja sam onda to pomešala, ubiću se. Bolje da se udaš nego da se ubiš. Ma nema, ja uvijek izabere pogrešno. Pusti, dete, nije ona ništa kriva. To je Jelenkov problem, a i on ima da bi odgovarao. Jeste, uzbunjivanje javnosti, unošenje panike, širenje lažnih vesti, podrivanje ustava. Mada, moram priznati, Velikopalančani nikad nisu bili jedinstveniji. Izašli su masovno. Da se predsjedniče, svi su videli kako vi kopate zajedno sa narodom, a lokalni izbori kuce na rata. Da, korisne stvari. To je dobro. Mada ovo što je objavio Mimo kanal može da liči na diverziju. Nema šta. Jelenko ima da leti. Gotov je. Predsjedniče, ako imate žuljeve, imam fenomenalan balzam na bazi kantariona, braziluka i soje. Gospodine Bogiću, mame mi nema satima. Da li biste mogli nešto da... Čije ovo mali?
Pa to je sin profesorke Nade. Da se predsjedniče, sećate se, gužvali ste njenu gužvaru. Mate. A to je onaj mali tršan. Hvala je porastu. Hvala je. Kako da se ne sjećam gužvare, volim te. Pa onda teleća glava u škembetu. Ona njena, pa pihtije sa patuljom. Pa onda one njene jastuk torte, sjećate se. Da, da, da. Tuže, Bogi, nađi Jelenka, molim te. Ne, bolje ti zakaži vanrednu sednicu kolegima. Znaš, ja moram u Beograd. Jelenko je gotov. Neću više da vidim ono njegovo nervozno lice. Slušaj, Rejsleve, ti će da bude šef mimo kanala. A ko će da režira? Pa ti ćeš jedno i drugo šta ko režira, neka teška stvar. Da, Franiša je pouzdan. Ali, dođi mu. Jeli imaš nešto za Šuljeve? Pa kako? Ne. Volim ljuto, znaš, pa po ceo dan sedim na onim... Kako da ne, pa ja se ne odvajam od ovog. To je balzam na bazi masne sode, majčine, dušice i sumpora. Kao rukom otklanja šuljeve. Jelenko, uzbunjivanje javnosti je ravno podrivanju ustava. Kad smo se zapošljavali, nismo od tebe očekivali lažne vesti. Bio sam ti najbolji drug i kad su te svi napustili. Bog ima vest. Tebi, Jelenko, od ovog trenutka teče opšta suspenzija. Hrani se veša. Jelenko, Drpiću, otpušten si. Hrano. Otpušten si! Lažeš za zlato. Buniš narod. Izazivaš anarhiju. Vest je svest, a ne izazivanje opšte epidemije zlatne groznice. Ali vest nije lažna. Evo. Vidite. Prošlogodišnje plate iz kompenzacije. Zatim, mora da razvrstava poštu po 7 kategorija. Na ime kazne i da sva dokumenta mimo kanala, počeći od današnjeg datuma, ostavlja u fascikle sa posebnim napomenama. Izuzetno važno naređenje. Urgent. Piši, urgent. Urgent. Dve tačke, velikim slovima. Važne vesti, tekstove koji se čitaju u kanalu mimo, u okviru dnevnika, imaju se odlagati isključivo u plavim fasciklama. Plavu fasciklu sa tekstom današnjeg dnevnika kanala mimo prilažem kao uzorak, kao korpus delikti. Kako se piše korpus delikti? Možda bolje da ne pišeš to korpus. Dobar dan. Izvinjavam se što kasnije. Dobar dan. Ćao, genije. Kolegijum je završen. Zdravo, zdravo, zdravo. Već gotovo. Zdravo. Doviđenja.
Da? Halo, kanal Mimo, izvolite, dobar dan. Halo? A, ćao, mama! Ćao, ne čujem te dobro, glasnije. Da? Da, da, tu je negde. Jeste, jeste, evo, sad ću da ti pročitam. Evo, molimo vas da donosiocu... Ma nije to, ne mogu da nađem. Evo, mama, sačekaj, molim te. Molim da nije to. Jeste, tu je. Tačno, 6 žumanaca za testo i još 6 za fil. Jeste. Imam vremena, mama, doneću ti jaja, imam vremena. O, jeste. Pa, ne mogu sad... Dobro, mada meni se danas jede rozen torta, mama, ako bi... Dobro, može i jastuk torta, ali samo bez panaća, molim te. O, jeste, evo, donosim ti jaja odmah. Evo, dolazim. Zdravo, mama, zdravo. Ili mogu i ja na tortu, genijalno? Možeš, ovaj, samo znaš šta, ali tek sutra. Zato što se danas testo mesi, a sutra se seče na tanke listiće. Jel, ja umem da pravim samo palačinke. Znaš šta, imam jednu molbu. Ako možeš, ovaj, pošto moram mami da odnesem sada ova jaja, da ti razvrstaš poštu, a ja ću, brzo ću ja da dođem. Ma nemoj, a šta ću ja da dobijem za to? Pa, dobit ćeš ovaj... Gde je Lenko? Da ga surduknem u rudnik na 20 godina. Jao, predsjednik opštine. Drži ovo. Pogledaj mi žuljeve od pijuka. Ovo je skandal! Skandal! Pogledajte, predsjednikove žuljeve. Mada, Bogi, ti kao moj viši savjetnik za kulturu i informisanje, morao si da sprečiš ovu dezinformaciju. Jao, gospodin predsjednik. Šta je? Pa ja tek sad vidim kako vam prija moj balzam, pa glava vam je prosto sinula. Gospodin predsjedniče, milo mi je da ste vi bili na licu mesta. Da. Je li mala, ko ti dadove vesti? Čeka, Bogi, bile su 2 plave fascikle, jedna je bila Jelenkova. Da, a druga je bila moja, mislim, u stvari mamina, njeni recepti, znate, i pismene vežbe njenih đaka. Tak... Ja sam onda to pomešala, ubiću se. Bolje da se udaš nego da se ubiješ. Ma nema, ja uvek izabere pogrešno. Pusti, dete, nije ona ništa kriva. To je Jelenkov problem, a i on ima da bi odgovarao. Jeste, uzbunjivanje javnosti. Unošenje panike, širenje lažnih vesti, podrivanje ustava. Mada, moram priznati, Veliko Palančani nikad nisu bili jedinstveniji. Izašli su masovno. Ja, se predsjedniče, svi su videli kako vi kopate zajedno sa narodom, a lokalni izbori kuce na rata. Da, korisne stvar. To je dobro. Mada ovo što je objavio Mimo kanal može da liči na diverziju. Nema šta. Jelenko ima da leti. Gotovo. Predsjedniče, ako imate žuljeve, imam fenomenalan balzam na bazi kantariona, braziluka i soje. Gospodin Bogiću, sve. Mame mi nema satima, da li biste mogli nešto da... Čiji je ovo mali? Pa to je sin profesorke Nade. Gospodin predsjedniče, sećate se, gužvali ste njenu gužvaru. A, to je onaj mali tršavi. Hvala je, porastu. Hvala je. Kako da se ne sjećam gužvare, volim te. Pa onda teleća glava u škembetu, njena, pa pihtije sa patruljom. To jest, pa onda... one njene jastuk torte, sjećate se. Da. Tuže, Bogi, nađi je Lenka, molim te. Ne, bolje ti zakaži vanrednu sednicu kolegima. Znaš, ja moram u Beograd. Jelenko je gotov. Neću više da vidim ono njegovo nervozno lice. Slušaj, Hrajsleve, ti će da bude šef Mimo kanala. A ko će da režira? Pa ti ćeš i jedno i drugo šta ko režira, kad teška stvar. Da, tako... Franislav je pouzdan. Ali, dođi, molim te. Jeli imaš nešto za šuljeve? Pa kada? Ne, volim ljuto, znaš, pa po ceo dan sedim na onim... Kako da ne, pa ja se ne odvajam od ovog. To je balzam na bazi masne sode majčine. Še brine što sam mu dozvolio da se rodi uopšte. Pa šta čeka što ne počne? Čekaj mi. Pa ne. Dobar dan, dragi gledalci i vredni žitelji Velike Palanke. Pa šta? Znaš da mi prijaviš? Imam pa izraz kakav tu tom, čast kakva slika, da vodim. Pa rez tu, rez! Sluše, ovo 100% režira ja Jelenka. Pa znači da nije mrtva. Ovo su, a vi gledate Mimo kanal. Prva vest glasi. Juče ujutro
Sedmogodišnja devojčica, igrajući se, zapazila je neobičan sjaj u našem potočiću. Saglase je zavukla ruku u bistru vodu i gle, iz potoka koji se u naš grad sliva sa obližnjeg Brdašca i za kojeg sunce tako romantično zalazi, izvadila je grumenčić zlata. Jedan, pa još jedan i još jedan. Kako je devojčica bila lepo vaspitana i plemenita, zlato je pokazala tati, a on je shvatio da je stara legenda o zlatnom Brdašcetu kraj našeg grada istinita. Popeo se na brdo koje je zaštitnički natkriljio naš gradić i pronašao zlatni rudnik. Idemo, vrećo, kako gde idemo? Na lice mesta. No vidiš da me vata zlatna gradnica, brzo. Idemo kod predsjednika opštine. Šta ćemo kod predsjednika opštine? Ima 100% pilka. Da, ali treba će nam onda tri. Ma, slušaj, doneću mašinu za bušenje metroa, razumeš? Ima da sravnimo brdo sa zemljom. Srušite brdo! Srušite brdo! Druga vest je. Jedan dan, pre nego što će se ova torta služiti, umesiti testo na sledeći način. U kazanče za sneg staviti 6 žumanaca, 7 kašika šećera, dobro mutiti, zatim dodati sneg od 6 belanaca, 4 kašike brašna i peći u 1/4 podmazanom kalupu. Pečeno testo ostaviti da se ohladi i tek sutradan ga seći na tanke listove. Tako isečeno testo, zatim... Dragi gledaoci, oprostite na smetnjama. Upravo mi iz režije javljaju da je došlo do promene u naponu i molim vas za malo strpljenja. Ali ti to gade! Pa to je bilo u toj plavoj fascikli! To su magni recepti! Ne javlja se. Ja ubit će me. Kako sam mogao da joj ne odnesem recepti? E, genije, mogu da ti pročitam pismo koje sam napisala Jelenku? Molim te. Zini, nisam koncentrisan, mama mi se ne javlja već satima. Sigurno ljuta na mene što joj nisam odneo recept. Ma molim te, genije, moram da pročitam. Slušaj, genije. Dragi šefe, po prvi put vodeći vesti, ja sam zamenila vašu sa fasciklom genijeve mame. Brdo, slušite brdo! Druga vest je... Jedan dan, pre nego što će se ova torta služiti, umesiti testo na sledeći način. U kazanče za sneg staviti 6 žumanaca, 7 kašika šećera, dobro mutiti, zatim dodati sneg od 6 belanaca, 4 kašike brašna i peći u 1/4 podmazanom kalupu. Pečeno testo ostaviti da se ohladi i tek sutradan ga seći na tanke listove. Tako isečeno testo, zatim... Dragi gledaoci, oprostite na smetnjama. Upravo mi iz režije javljaju da je došlo do promene u naponu i molim vas za malo strpljenja. Ali ti to gade! Pa to je bilo u toj plavoj fascikli! To su magni recepti! Ne javlja se. Ja ubit će me. Kako sam mogao da joj ne odnesem recepti? E, genije, mogu da ti pročitam pismo koje sam napisala Jelenku? Molim te. Zini, nisam koncentrisan. Mama mi se ne javlja već satima. Sigurno ljuta na mene što joj nisam odneo recept. Ma molim te, genije, moram da pročitam. Slušaj, genije. Dragi šefe, po prvi put vodeći vesti, ja sam zamenila vašu sa fasciklom genijeve mame. Ali verujte, nije bilo namerno. Kaznite me, zaslužila sam, ali slučajno. Ako vam to nešto znači, spremna sam da pred kamerama, mimo i svih drugih kanala, priznam svoju krivicu, a ako ne, bojim se da ću morati da uradim neku užasnu glupost. Ovo može da bude i oproštajno pismo kojim perem ljagu sa vašeg imena. Kako ti se dopada, a? Ne javlja se. Ubit će. Ona ovoliko nikad nije odsustvala od kuće. Joj. Gde je Jelenko? Da ga surduknem u rudnik na 20 godina. Joj, predsjednik opštine. Drži ovo. Pogledaj mi žuljeve od pijuka. Skandal!
Skandal! Pogledajte, predsjednikove žuljeve! Mada, Bogi, ti kao moj viši savjetnik za kulturu i informisanje, morao si da sprečiš ovu dezinformaciju. Jao, gospodin predsjednik. Šta je? Pa ja tek sad vidim kako vam prija moj balzam, pa glava vam je prosto sinula. Gospodin predsjedniče, milo mi je da ste vi bili na licu mesta. Da. Je li mala, ko ti dadove vesti? Pa čeka, Bogi, bile su dve plave fascikle, jedna je bila Jelenkova. Da, a druga je bila moja, mislim, u stvari mamina. Njeni recepti, znate, i pismene vežbe njeni džak. Ja ću na pijaci kupiti devize. Pijaca? Ti normal, kakav pijace, nemoj da mi pominjaš pijacu, ovi moji dileri s pijace mi odma jave koliko i ko menja, razumeš? A kad bi ja bio onakav kakav nisam i kakav bi trebao da bude pola palanke bi bilo u zatvoru, razumeš? A pošto ja nisam onakav kakav nisam, ja se samo delikatno koristim informacijama, kapiraš? I jedva čekam kume da se okumimo, stvarno si lav. Je li bogatim, nešto mi pade na pamet ove podzemne vode, kažeš, a? To struji, kažeš, a? Struji. Pa slušaj, što mi ne bismo izbušili jedan arterski bunar, a? Pa da crpimo tu zdravu vodu, mislim, pa da flaširamo, da pravimo biznis, to je velika lova, čovjek. Ti vrlo dobro znaš koliko svet luduje za zdravom i pijaćom vodom. Da, svaka voda je sama po sebi zdrava, ali ove podzemne vode su negativne, ili to? Da. Strujanje, kruženje, voda izaziva elektricitet koji utiče. Eto, sam ti rekao. Ali radi, majku, vidi kako radi. E, da se poverim, evo, da znaš da mi je bolje. Za početak ćemo ovako. Prikupi ovu fotelju, tamo prema prozoru. Fotelje ide ovamo. Da, ovamo. Što to smrdi? Pa naravno da smrdi. Kad je ovo poljski klozet macin. Valjda studijski. Ma šta studijski, poljski nije važno. Gdje nije trebao da promeni pesak ovde? Gdje je nije? Pa nije tu, a ja moram da sređujem umjesto njega vašu poštu koja ovdje stoji već 2 godine. Sređuje poštu. Lepo mu kažem da promeni pesak maci. Pa što da menja pesak kad nema mačke? Kako nema mačke? Maca je ovdje u studiju, vidim, detektovao sam. Evo, ovo je od prekjuče, ovo je od juče, ovo je od danas. Jeste, od danas, ovo. I lepo mu kažem da promeni pesak, ne menja pesak. A ovdje vlada gvozdena disciplina. Evo, u radnom naređenju piše lepo. Posle svakog kolegijuma promeniti pesak maci. Jo, šefe, vi ste baš šašavi, a meni se to dopada. Ko je šašav? Ja sam šašav, jel? Daj ovo. Jel ovo na mene adresovano bilo, jel tako? Vidi šta tu piše. Posjetite naše robne kuće. Da. Mene, Jelenka, zovu u Beograd da posjetim njihove robne kuće, da im dignem nivo. Proveri koliko je u Srbiji Jelenaka dobilo ovaj dopis. Niko. Samo ja. Jedan je Jelenko. I ja sam šašav, jel? Ma to, ja sam to onako rekla... Kolegijum je otvoren prozivkom. Piši veki. Kolegijum je otvoren prozivkom. Ranislav. Kod Bogića. Piši. Sa današnjim datumom odsutnih Ranislava zbog posete višem savjetniku za kulturu opštine, po zakonu o radu mimo kanala, član J7, veliko slovo J. Ta je tu J7. Jelenko 7. I 7. naredba, Jelenko 7, ima da od navedenog organa donese otvoreno opravdanje, nije otvoreno, overeno, izbaci to otvoreno, overeno opravdanje sa razlogom posete, a opravdanje će se naknadno razmotriti da li je opravdano.
Nastavljam sa prozivanjem. Tačka. Genije! Pa prošli put ste ga kaznili sa mjesec dana nedolaska na kolegijum. Piši. Današnjim kolegijumom se poništavaju sve odluke sa prethodnog, te se odsustvo genija smatra neopravdanim. Po članu JD 253. Šta je to JD? To je Jelenko Drpić, zato i D veliko slovo. Vrati pa D veliko slovo. Genije se kažnjava sa 100 puta po 10% od plate. Ne, nema ništa. I da vrati 200 kutija sardina koje je dobio na ime prošlogodišnje plate iz kompenzacije. Zatim, mora da razvrstava poštu po 7 kategorija. Na ime kazne i da sva dokumenta mimo kanala, počeći od današnjeg datuma, ostavlja u fascikle sa posebnim napomenama. Izuzetno važno naređenje. Urgent. Piši, urgent. Urgent. Dve tačke, velikim slovima. Važne vesti, tekstove koji se čitaju